stavio ponov će mi skuži u koje. A dobar je. Joj, dobro. Ovo je 25. Ok. Još kao. Ma joj, za čas smo gotovi. Do 4 moramo biti. Još je danas kao. Kako misliš za 4? Kako ne budemo do 4? Ma bit ćemo do 4, znaš što je mi bilo. Dobro da mogu otići do trenera prije. A zato kad je ova lavna otišla, da. A šta moraš onda... A ne znam, moram poništiti sudačku i ne znam kako ću. Ne znam. Uopće ne znam, hoću i proći. Nadam se da hoću. Baš su mi koji inspirira svi srcu. Žao što se pejski više ne bode i su se tako lijepih ima. Kako lijepih šta ima? Pejski. Ovo ti je hit level za glavu, a ovo za tijelo. Da, to znam. Ovo sve je tijelo. Je, ovo je glavu.